Wow. I pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu Matija i Mitar. kanala i sa nama su David i Nikolica. Hvala. I dobrodošli u novi klip, još nekoliko stvari koje možete Raditi. Na raspustu koji je super. I tako je, pa što ne počeli. Prva stvar. Učenje. Da. Kako je ova knjiga laka? Samo 1000 strana. Da ste stvarno mislili da sam ja ozbiljan? Druga stvar. Gaming. Pritisak. Metak ide. Ide. Treća stvar. Smaranje. Bip. Četvrta stvar. Kartaške igre. Yu-Gi-Oh! Ja ću prvi. Neće znati šta imam, vidite to. To je Wielder of the Dragonflame Sword i Attack 1800. Ispade. I odigrat ću ga u licem na gore poziciji. I aktiviram moju kartu. Hit Cross je omogućava mi da automatski koristim sve tvoje čudovišta. Opet pobedio, nije fair. The fifth thing. Jamax muzika. Wow. Šta je ovo bre, slušam? Nadam se da ste uživali.